Ne može flaš? Hashtag... Zavisi mene kiju. Aha, zavisi to, vrat. Pa Boba Marjanović je njegov. Ti visoki mršavi. Da, da, mora budiš mala debela. Je, yeah, da. No, ako ne ide. Joj, dupe moje. Beži, bre. Ja sad da žulka večera, za nije pripredno sve za sutra. Divna što si slatka. Vidite? O, ja sam tamo domać, mene, ono, sedim s njima. Saleš, njegov čale pokojni to da mogu dokonu. Ne, nisam da stoji. Ja stoji 100 dana ovde nek stoji. Niko ne reo. Ja i moj ovaj drugar mađoni odemo, popijemo 408 Heinekena. Po karton. Po karton popijemo i jedan piva. Tu, pa, tu, te grad. Tu na NBGD. Ona živi. Nažila sam na Dorčevu. Sad je homeless. Možda sam da prezimim ovde. A ti? Pred razvodom sam pa. Ne, da bi želo. Ivana Mrvić, ja? Kada ćeš na brdo sredati? Ivana, plavo. Moja sledeća destinacija je ili brdo ili Dorčevo, ponovo. Ili brdo. Znaš kad? Kad izađemo na... Kad budem, na, tam je stan na vrhu zgrade, na brdu pričam ti gde. Kad tu budem napravio dupleks, kad budem nadogradio na krov, još jedan sprat, tad ću se preseliti. Otkazala sam stan. Ja ne znam isto koliko je ti. Za 5 minuta. Ma imam koliko hoćeš, imam malo. Da ja znam, sad nemam. Pa za ja ću da ti dam. 4-5 minuta. Imam milion, a mogu da budemo zrenjeni. Je, možda da, samo izađe kad želima, hoće neko da me primi. Meni je stan plaćen, ja ću snam. E, možeš 3 meseca. Ne, ja sam otkazala, što kad niko ne živi. A i nisam, ja, htjela sam jako da ga otkažem. Mama mi već šta je stanova. Htjela sam jako da otkažem, jer neću tamo živim, tamo sam živala sa Bogdanom. 4 godine. Ovo je F odeljenje. Ma da ću kod drugi vodić u vas, pa je da. Koliko, 60 kod ova? 40. Rekao, hasno, sve ti kornicu, kreni i ruku. Sad se nađe neki 50 kvadrata. Samo ja. Koliko tebi kvadrata? Stavno, to koliko da pokomentariš ove navaka. 70 metara. S kim živiš tu? Sam. S kim živiš? Sama? Ti si nema, koji djel nema? Koliko para? Često 50. Ali dobro, Stefan je sad tamo. To je najjače na svijetu. Ma isti mi djavo, ja je Stefan 50 metara, on svoj stan, ja tu, znači odmah, samo se, on u mene non stop spava noć. Da bude makar neki znaš koliko smo mi plaćali na Dorčevu? Stan, 40 kvadrata. 170 evra. Majke. Kirija i sa sedažbinama. Plus dažbina. Jeste, svojima. Brate, 170 eura sa dažbinama, sa kelnerima, hostesama, butlerima i fontanom. Ne, ja ne, 100 eura izađe se. I odvojena...